poslednjih tekstova, rekao bih čak tekstića Milana Budimira, koji je objavljen na samo jednoj strani, bavi se problemom hidronima i nazivom reke Pliva. Ono što je interesantno je, čak u tom izuzetno kratkom tekstu, on nije propustio da oplete Vuka Karadžića, da ga pomene, kao što radi u mnogim svojim tekstima, povodom naslova njegovog rečnika. Da je originalni naslov Vukov rečnik je Riječnik, sa rje na početku. To je Milan Budimir nekoliko puta iskoristio da kaže kako je to pogrešno i da je argumentaciju da se kaže brijeg u jednini, a bregovi u množini. I daje primer hercegovačke reke Bregan. E sad, pošto ja nisam ni vukista, ni antivukista, pošto postoje kod nas neka čudna podela to kao za i protiv, koje će dugo, mogu samo da kažem da, razmišljajući u tom pravcu, tako sam i počeo da razmišljam o toj podeli na dosta čudno i na ijekavski, ekavski i ikavski. Što vreme više prolazi, nekako sam sve sigurniji da je Vuk Karadžić namerno napravio tu grešku. Da je namerno svoj rečnik nazvao Riječnik, da bi mu dao jednu oštrinu. Ubacio je to rje, da bi dobio neki efekat jači, neku eksplozivnost, neku probojnost. Prosto ne mogu da verujem da on nije znao, pošto je sam iz tog jekavskog područja, kako se to tačno kaže. Milenijumski snegovi, idealna su prilika da čovek razmišlja o vodi. Pošto smo videli neke aspekte vode i neka stanja, sad bi bilo lepo da pogledamo i jednu grupu o kojoj ništa nisam govorio ranih dana, a to je grupa vrlo važna, grupa PL. Ima puno teorija, mnogo hipoteza o ovoj grupi, uopšte o izvoru, ono što ne volim da kažem, korenu pojma plivati, ploviti. U svakom slučaju, kod nas, a kad kažem kod nas, mislim širom Evrope, ima na hiljade hidronima koji apsolutno pripadaju PL grupi. Mada to ponekad i ne izgleda tako. Kažem, ima hiljade toponima, sada ne bi ovde zamarao i navodio, ja ću dati samo neke najčuvenije, kao što je recimo Pliva, reka Pliva, pa onda Pljevlja, grad, i ima puno sličnih i hidronima i raznih toponima. Ima jedna stara teorija, a kad kažem stara, su sve stare lingvističke teorije preko 100 godina, da cela ova priča o plovnosti i plivanju dolazi od izraza za plavo. Zato što je voda ponekad i plava. Ono, plavo more, plavi Dunav, to svi znamo. Plavo je i nebo. I veliko je filozofsko pitanje šta se u čemu ogleda. Voda u nebu ili nebo u vodi. U svakom slučaju, davno je, kažem, još ustanovljeno da bi to moglo da bude neka, a što ne volim tu reč, ali iskoristit ću je, praslovenska. Praslovenska reč. To je kad ne znam šta će da kažem, onda kažem praslovenska. Da ne je upotreba onaj izraz koji ja često koristim. I nadam se da ću upotrebiti. Thank you.
ako pogledamo grananje ovog pojma koji je vezan za plovnost, za plivanje, vidjet ćemo da onda one teorije o takozvanim narečima ne drže vodu. Jer čamac plovi, a čovjek ili patka pliva. Znači, ovaj minimum grupa PL menja se na O, na I, ali i na E, jer voda pljeska, ali i na U, jer pljuska. Pljuskati, pljeskati, pljaskati. Jedna od starih reči za jezero je ples. Tamo gde je pljeska. Znači, ovaj minimum, ova grupa PL, koje se javlja i gradi mnogo drugih pojmova koji nemaju direktne veze s vodom, konkretno kad je pitanje usmereno samo na vodu, praktično dozvoljava sebi upotrebu svih vokala, što je apsolutno neverovatno. Lingvisti su čak uspeli da rekonstruišu navodno neke ilirske reči, od kojih bi jedna bila pelva, jezero. Međutim, čak i ako prihvatimo da je to uspešna rekonstrukcija, vidjet ćemo da ovo pelva također sadrži naš minimum PL, bez koga se očigledno ne može. Koji, dakle, nalazimo u plivati, pljuskati, pa čak i plakati. Ukoliko i prihvatimo da ovo bila ispravna rekonstrukcija tog, nazovi, ilirskog oblika za vodu, za jezero, to nas navodi na razmišljanje šta je najstariji oblik. Ko je najstariji oblik? Ikavski i jekavski ili ekavski. U onoj klasičnoj podeli srpskog jezika njemu je ostavljeno samo ekavska i jekavska varijanta, dok ikavski navodno spada u nareče nekog drugog jezika. Međutim, analizom ovih najstarijih termina dolazim do zaključka da ikavski, kao recimo pojmu plivati, nije ništa mlađi i stariji od onih pojmova kao što su pljuskati, pljuvati ili plutati. Šta iz ovoga mogu da zaključim, sem da mi ponovo nije jasno šta je to pravilno i uopšte pojam pravila. I jedino što mi pada na pamet da je pravilno ono što je skladno, što rezonira po žicama naših bića. Pravilno je ono što jesmo mi, a pre toga svakako što sam ja. Znači, kuda god pođem, vraćam se onoj etno-psihičkoj konstanti ili duševnom kodu koji me tera da govorim kao što osjećam. Rođenjem i mladošću Budimir je sa ijekavskog područja i tim pre trebao bi da tera vodu na ije vodenicu. Ali gle, on kaže ekavski oblik izgleda stariji. I gle, ponovo i ja tako mislim. A gde ima više mogućnosti za razmišljanje nego kraj vode i o vodi? Gde? Budimir razmatra mogućnost da ime reke Plive možda dolazi i od
vulgarno latinske reči pelvis, koja znači kotao, kazan. Očigledno je to latinsko pelvis nešto što sadrži nešto plavno. I on se dalje bavi tim pelvis, postavljajući pitanje da li je to vulgarno latinsko pozemice iz nekog ilirskog govora sa prostora same Italije ili pripada latinskoj idioglotiji. Ovde moram da stanem da nas nadvuče geneza samog latinskog. Uvek krugovi jurenje sopstvenog repa, jer ako pripada latinskom fondu, nastaje od starijeg pelovis, koje se doslovno podudara sa staroindijskim palavi, vrsta posebe. Ljudi me zovu, čitaoci, imaju fenomenalnih ideja i meni je nekad teško da to sve zapamtim, pogotovo preko telefona, to je obilje informacija. Zato bih mogao da vas zamolim, vi koji želite nešto da mi kažete, da mi pošaljete neki materijal koji mislite da je vredan pažnje obrade, da uzmete e-mail iz knjige i da se javite na njega. Tako ću vam najbolje i najbrže odgovoriti.